Ljudi, ostavite like i subscribe u roku 5 sekundi ili će da vas napadne ovaj ukleti Slenderman. Idemo, 5, 4, 3, požurite ljudi moji, 2, 1. Ako su uspeli ljudi svaka vam čast, ako niste uspeli, pazite se večeras, napaće vas ovaj ukleti Slenderman. I dobrodošli braću i ovom kanalu, ja sam Stefan Jeca, danas na video na mom kanalu. Ljudi, danas kao što možete vidite po naslovu klipa, danas ćemo da prizivamo ukletog Dex Roka da se pojavi ovde kod mene kući. Naravno ljudi, da bi mi to uradili, potrebno je 5 puta da kažemo ukleti Dex Rok neka se pojavi i ljudi, bukvalno to je to. Naravno ljudi, pre početka klipa želim da vam kažem da stavite vam veliki like, share i subscribe. Idemo ljudi na ovom klipu do 1000 lajkova i obavezno se ljudi subscribeujte na moj kanal, idemo ljudi do 20.000 subscribera što pre. Tako da ljudi, obavezno mi zapratite na Instagramu stefanjeta06, kome bude zapratio dobit će pozdrav u sledećem videu. Naravno ljudi, sad ćemo mi odmah da krenemo da prizivamo ovog ukletog Dex Roka. Znači da bi mi to uradili, potrebno je samo da kažemo 5 puta ukleti Dex Rok neka se pojavi i bukvalno to je to. Tako da evo ljudi, sad ćemo da kažemo prvi put. Ukleti Dex Rok, neka se pojavi. Ukleti Dex Rok, neka se pojavi. To je ljudi drugi put, još 3 put treba da kažemo. What the fuck. Ukleti Dex Rok, neka se pojavi. Ukleti Dex Rok, neka se pojavi. Rekli smo ljudi 4 puta, znači još jednom bi trebali da kažemo i on bi ljudi trebao da bude ovde negde kod mene kući. Tako da, ljudi sad kreće da me hvata panike, znači baš me strah ovo sad da kažem zadnji put, ali dobro, uradimo ljudi ovo sve za vas. Ukleti Dex Rok, neka se pojavi. What the fuck ljudi moji, znači rekli smo 5 puta ukleti Dex Rok, neka se pojavi. Tako da sad ćemo da vidimo ljudi da li on ovde negde, what the fuck. Znači ljudi, sada ne čujem nikakvo lupanje za sad, ne znam gde je on, znači ništa se sada trenutno ne čuje, ne znam gde je on, znači bukvalno možda bude bilo gde kod mene kući, znači za sad ne čujemo nikakvo lupanje da je on negde ovde u mom prisustvu, tako da what the fuck je ovo ljudi moji, oh my god, what the fuck, what the fuck. Ljudi, neko mi sada trenutno lupa na vrata, what the fuck, sad će ljudi odmah izađu napolje da provjerim da vidim da li je ovo zaista ukleti Dex Rok. Okej ljudi moji, znači sada izlazimo napolje da vidimo da li to zaista ukleti Dex Rok, znači čuli se nešto mi lupa na vrata, tako da sad ću ja ljudi odmah izađem, znači kao što vidite sad ljudi izlazimo napolje, da provjerimo da vidimo da li ovde može ukleti Dex Rok. Okej ljudi, znači zašto sam, what the fuck ljudi, znači kao što možete da vidite, za sad ga ne vidimo. Tako da, ne znam da li uđemo u sobu, možda i ovde u drugoj sobi, ali njega ljudi, ne, ovde se nije sakrio, what the fuck, oh my god ljudi, znači ovde ukletenog Dex Roka nema, znači kao što vidite ljudi, evo, ja sam kod mene u sobi, ali bukvalno ga ne vidimo, tako da what the fuck, da imamo da li ima nešto ovde, what the fuck ljudi, pogledajte ovo, znači ispod stola, vidite što sam našao, what the fuck. Ovo je viralo i našli smo Dex Rok opremu, znači what the fuck, what the fuck, what the fuck ljudi, oh my god ljudi, what the fuck, pogledajte ovo ljudi, pogledajte ovo ljudi, molim vas, znači kao što možete da vidite, našli smo od ukletog Dex Roka smo ljudi našli Rok Fam, znači njegov merch smo našli ljudi, našli smo njegovu opremu, znači what the fuck, oh my god ljudi. Znači kao što vidite, nismo vidjeli Dex Roka, ali nam ljudi ostavio kao ovaj ukleti poklon. Tako da kao što čujete, nešto ima unutra, znači ako želite da otvorimo da vidimo šta ima unutra, šta nam ostavio ukleti Dex Rok, ostavite ljudi like na ovom videu i napišite obavezno dole u komentarima. What the fuck ljudi, ovo je previše strašno. Znači ljudi moji, kao što možete da vidite, našli smo ovaj ukleti poklon od Dex Roka, znači ostavio nam ljudi njegovu opremu iz njegovog mrča, znači what the fuck ljudi, ovo je previše strašno. Znači ovdje ljudi Rok Fam mrč i ovo je njegova oprema. Ako želite da otvorimo, pošto čujete ima nešto unutra, ako želite da otvorimo da vidimo šta ima unutra, ostavite ljudi 1000 lajkova na ovom videu i mi ćemo da vidimo šta unutra ima. Znači sigurno je ljudi ostavio neku bombu zato što je ukleti Dex Rok, ovo sad dok drži može da eksplodira, ako je neka bomba, tako da ljudi, ovo ću da otvorim u sledećem videu. Nadam se da vam se sviđa ovaj klip, ako jeste ostavite vam veliki like, share i subscribe, a mi se ljudi vidimo u sledećem. Pozdrav!